postavljanje novih autobuskih stajališta u gradu i u selima. Postavljeno je ukupno 13 autobuskih stajališta, odnosno nadstrešnica na autobuskim stajalištima. Od toga su 5 nadstrešnica na najfrekventnijim stajalištima u gradu, a 8 je u prigradskim naseljima i selima. Pored onoga što je najbitnije u javnom prevozu, a to je da se poštuje osnovni red vožnje koji imaju prevoznici, jeste i da se urade ta mesta gde oni čekaju autobuse, dakle autobuska stajališta, da se postave ta neka propisane nadstrešnice koje će ih zaštititi od ovakvih vremenskih prilika kao što su na primer danas, i to povećava njihov komfor i na neki način privući će nove korisnike javnog prevoza koji bi trebao u većoj meri da zaživi. Sa druge strane, povećava naravno njihovu bezbednost, jer se tačno vidi gde je propisano mesto za čekanje autobusa, oni su zaštićeni i od drugih učesnika u saobraćaju, tako da je to sa aspekta bezbednosti takođe dobra stvar. Iz budžeta Pirota za ovu investiciju izdvojeno je 3 442 000 dinara, a nadzor nad radovima poveren je javnom preduzeću za uređivanje i planiranje građevinskog zemlje. Rančić kaže da se gradski i prigradski saobraćaj trenutno odvija dobro. Redovi vožnje se poštuju, posle one male krize koju smo imali na dve gradske linije i jednom paketu prigradskih linija sa jednim od prevoznika. Nažalost, ugovor sa tim prevoznikom je raskinut, gradska uprava je morala da angažuje nove prevoznike, sklopljeni su ugovori sa prevoznicima Tanez iz Pirota i Jeremić prevoz iz Niša. Oni su preuzeli obavljanje prevoza na tim linijama gradskog i prigradskog saobraćaja i to sad funkcioniše veoma korektno. Naravno, postoji mali period usklađivanja, novi prevoznik još uvek nije do detalja upoznat sa redovima vožnje, ali sve su to neke stvari koje se rešavaju u hodu i prevoz funkcioniše sasvim korektno. Prevoz do staroplaninskih sela funkcioniše po posebnom režimu saobraćaja, sada ide zimski red vožnje kada se vrši redukcija određenih polazaka, naročito do tih najudaljenijih planinskih sela, tako da se zbog uslova puta kada je sneg i kada je takva situacija neki polazci i ukidaju u tom zimskom periodu. Prema Rančićevim rečima, prevoz građana na linijama gradskog i prigradskog saobraćaja obavljaju 4 prevoznika.